Aca Nikolić Čergar. Eto, posle toliko godina došlo je vreme da se spoji najjači harmonikaš svih vremena. Slobodno kaže sa najjačim majstorom svih vremena. Ovo je Dragiša Vlasić, majstor Gile. To ti reci, majstor. Ja ću da potvrdim to što jel, imam, evo dokaz je tu. Ovdje imamo tri harmonike. Ovo je jedna šampionka, zvana Patalovka, tako je mi zovemo. Upravo smo je doštimovali kompletno. Ovo je jedan prezident, isto znam koja je firma u pitanju. 80. godina, isto moj rad kompletno od LŠ. I ovo je, se time osobrani moja omiljena harmonika, ovdje sad piše Aca, a inače sljedeća harmonika će da bude, to je se time osobrani by Čergar. Tako će da se zove harmonika. I ona je sad prošla kroz ruke majstoruk ovog gospodina, Dragiša Vlasić, majstor Gile. Kao i mnoge u toku prošle godine, vi znate ko prati moj Facebook profil da je 15-20 minimum novih potpuno harmonika prošla kroz moje ruke. Ova harmonika je najzadošla kod mene. Napravili smo to što smo napravili, a da li je Aco zadovoljen, to će on reći. Vidi sad, ja moram da kažem nešto, to je možda neki trač, nešto moram to ovim putem odmah da dementujem i da kažem svima. Svi koji su rekli da je ovo harmonika, znaš kao, ne, nije to tako, nije to dobro, sad je došla kod pravog majstora i ovaj, vi ćete sada čujete, ja ću da sviram svaku harmoniku po 10-20 sekundi, možda i malo duže. I vi procenite sami da vi čujete sad neku razliku između ove nove harmonike. Koja košta? Pa ona je sad 6900, 7000 otprilike plus neki servis, otprilike je ta kategorija, ta cena, a nemojte da zaboravite, ovo je harmonika recimo koja košta 10. Ovo je harmonika koja je isfirana, koja je prošla mnogo, a ovo je harmonika koja je izašla, tako reći, iz fabrike i nije prošla ništa. Znači, tako, ja sam i prvi vlasnik i po meni napravljena, ali nije razrađena još. To je sa sajma u Frankfurtu, tako, harmonika koju si... Tako je. E sad ona je dobila sve ono što ja očekujem od moje harmonike, tako da sam ja sad sa njegovim radom više nego zadovoljen, ja sam prezadovoljen i mnogo sam srećen, jer su svi mislili da to ovo harmonika kao maskirana, ona je lepa, ali sad je i lepa i opasno svira. Tako da bih preporučio svi ko može sebi da priušti takav instrument, dođite kod majstora Gileta, javite se meni na inbox, njemu, nije važno, ista je to firma, i ovaj, vi ćete sad da čujete, pa vi ako možete da slobodno pišite komentari koja je koja harmonika na koju sam svirao, pa da vidimo, da će da pogodite. Eto, toliko od nas. Jedan veliki pozdrav za sve koji svima. Biće svega novoga, radimo Aca i ja na tome da zaista napravimo potpuno nov instrument koji će moći najzad da parira ovim starim instrumentima. Svi su moje reči, a svi koji prate moj profil znaju da sam govorio da nove harmonike su spakovane, ali nije spakovano kako treba. Neki su čak pričali, ne valjaju patosi, ne valjaju faseni, ne valjaju ono... Od svega toga što je stavljeno u Custer Fidagu, ja sam napravio to, a vi čujte da li se čuje razlika i pogađajte. Držat ćemo vas u neizvestnosti. Majstor Aca je maestralno odsvirao na sve tri harmonike, kao što on to najbolje zna. Hvala, hvala. Ja moram da kažem još ovo, samo ću ovaj kratko da nadovežem. Nema veći dokaz. Ja od danas sviram na mojoj harmonici se time osobrani pa je Čergar koji je majstor Gile popravio, tako da nije dobro, ja ne bih mogao da sviram. To je... Ne možeš iskreno da reklamiraš nešto što ti mrštiš se kad je sviraš i ono jo, kad te ona nosi, to je to. Tako je, svi oni koji me znaju, a znaju me dosta kolege, imam i dosta prijatelji i tako dalje, ovaj, ja nisam čovjek koji voli da kaže nešto ili da hvali nešto što nije ispravno i što nije stvarno tako. Ja stojim i da ovog instrumenta, da je ovo vrhunski instrument kad se to popravi kod majstora Gileta. Eto, koliko od mene. Hvala svima.
Yeah.